Ćao ljudi, dobrodošli na video. Kao što vidite, danas igramo hakovani Brawl Stars. Vidite da imam 10 ovih boksova, imam skoro sve igrače. Nisam snimao kada sam ih otvarao, ali imam Spike-a, Crow-a i Leona, tri najjača igrača. Znači, ovo video sam čisto snimao zašto se hakovani Clash Royale dobro podržali, hvala vam puno. Tako da morate i ovaj da podržite jako dobro. Znači, mogu da kupim i mega box, tako da ćemo otvoriti jedan mega box. Mislim, mogu i otvoriti minimum, bravo. Sad ćemo, samo što je problem što se može igrati samo na botovima. Ili ja, dobro, bol me dupe. Idemo solo i krećemo ljudi sa Spike-om. Prvi game, Spike je jako dobar što se tiče igranja. Znači, jako dobar Spike. Igrao sam par game-ova sa Spike-om. I bukvalno sam otkidao svaki game. Ovaj Spike je dobar, imam i skin za njega, znači kupio sam odmah čim sam ga dobio. Inače, dobio sam ga iz običnog boksa. Zašto ovo hakovani, mislim, svakako se može dobiti iz običnog boksa Spike-ić. Znači, Spike-ić je po meni jako dobra kartica, legendary. I Leon je dobar, znači Leon kida na daljinu, znači uništava. Tako da ljudi, eto vidite da danas igramo hakovani Clash Royale. Izvinite malo, snimanjem se zajebalo. Misliš Brawl Stars? Brawl Stars, da, sve jedno. Inače, ako čujete nekog pozdravim, to je moj bruder, tako da opušteno dete. Znači, vidite, sad je neko ubio ovoga i sad ću njega da noknem. Pogledajte od prima sad. Otišao je u 3 metrenta. Znači, ljudi, sve ćemo da uništimo i Broka, kao što vidite, uništava mi kao banane. Tako da samo čekam da još neko priđe, dođi vamo Broku, Riko, šta god da si već. Znači, samo dođi vamo i bit ćeš mrtav ko banana. E sad, zašto sam izbacio hakovani? Zašto mi se jako svidio? Hakovani Brawl Stars mi se jako svidio zašto ste jako dobro podržali hakovani Clash Royale. To mi se brutalno svidjelo, kad ste toliko podržali, sad će da umre on, to je to ljudi, uzeli smo prvi game u hakovanom Brawl Starsu, znači uzeli smo prvi game, reši lupana bre. Ajde malo otvoramo boksove, možda dobijemo Leona ili koga, ali ne možemo, kad sam mi treba ljudi star power za igrače. Znači, predložite u komentar da li želite još jedno video ovoga, ako želite bacite like i subscribe na moj kanal. Vraćam se često snimanjem klipova, tako da očekujte jako dobre klipove i snimanje. Većinom će biti hakovani Brawl Stars, možda i Clash vratim, ali ne verujem da ćete Clash podržati. Brawl je sad više aktivan. Brawl je jako popularan kao igrica, zato što ono, meni se baš sviđa Brawl Stars i ono, domini, jebeni. Izvinite što govorim nosto ponovno, zašto, ne znam zašto, ali dobro, ono. WTF, uvek pričam. Znači, Leon je meni dobra kartica, zašto ovako bude nevidljiv. Onda kad dođem nekom liku približen, za brate, ubijem ga u sekundi, ali dobro. Mene do sada nije ni jedan bot ubio, uzeli smo pre game, uzet ćemo i ovaj sve jedno, zašto ovo su botovi. Ovo su botovi i ono, da kažem, nubine, evo, rupne ovaj. Tako da, ono, vidite da počet sam snimati sa klip, tako da. Brate, kako oni Clash Royale, ljudi, je jako dobar, možete ga, Brawl Stars, nešto mi uvek ovo. Znači, hakovani Brawl Stars, možete ga i vi skinuti, tako da, ono, bit će baš do jaja. Skinite svi, zato što je jako dobro, možete dobiti Leona iz običnog boksa, što se meni baš sviđa. Ne znam što da pričam. Buu je sad mrtav, znači kao što vidite, Buu je umro. Znači, hakovani Brawl Stars je najjači. Kao što vidite, ovdje sam Brock, ali zapravo sam Leon. Znači, to, ako nema logike, ne znam zašto, i piše se Star Power. Ali nisam, traje mi Star Power, vidim sve igrače. Sve sam nabudio na 9 i za Broka imam ovaj skin. Znači, ovaj brutalan skin. Sad ćemo da odigramo jednu sa tim skinom da vidite kakav je skin.
skin za Broka hakova na Brawl Starsu je najjači, znači pogledajte sad ovo. Sav je zlatan, brutalni. A to je onaj novi skin što su tražili za njega 100 gemova u pravom Brawl Starsu. Ali brate, kad imate hakovan i mislim možete da kupite koji god hoćete skin za kojeg brawlera. Pogledajte ga, pogledajte vi ovaj ljudi skin za Broka. Ovaj zlatni, znači skin kida, dominira. Što hoćeš Barley bre, hajde begaj tamo, idi begaj. Barley mrtav, zakazano, to je to. Znači Barley je umro kao što ste vidjeli i sad kreće sa, ako budete želeli još hakovanog Brawl Starsa, napišite u komentare, da kidamo, evo gotovo poco, mareš. Kad imate hakovani Brawl Stars, imate max coinsa, max gemova, možete da kupujete bilo kakve skinove, bilo kakve igrače. Mislim, sve vam je već kupljeno u shopu, tako da ne možete ništa kupite. Možete mega box, big box, ali mega box je najjači. I inače, ako neko ima, mogu već da skonta, koliko platiš mega box, toliko dobiješ nazad ti gemova, tako da ono, baš... Baš mi sviđa, evo, ja uklinu, bravo, treći. Vidimo koliko snimamo, 6 minuta, dobro je, dobro. Znači ljudi, ovaj video će baš trajati onako, da kažem, dugo. Većinom ću sada malo više snimam hakovani, imam otvrt mega box. E, pogledaj sad, dobiti 80 gemova na kraju. Tako da, evo, što sam rekao. Deski ima, izvinite što malo laga, zašto sad snimam, pa zato moram malo da lagam, ne znam zašto. I uvek dobijete 80 gemova na kraju, uvek vrete, uvek. Tako da, odigrat ćemo 2-3 partije i onda idemo, a sad ćemo igrati sa Crowom. Crow je prebrutalan skin, znači Crow dominira. Kupio sam skin za njega, kupio sam ovaj najjači skin zlatni. Taj Crow dominira, taj zlatni, tako da zlatni krov je većinom dobar, meni se sviđa taj skin, ekstra je, znači meni je brutalan, pazite sad ovo, ekstra skin za krova, znači ekstra je dao kao plamen, brutalan. Inače ja krov, ako ko ima krova, dobro je za početnu leđi, tako da ja bih želio da dobijem krova kao početnu leđi. Zašto ga nemam na upravom Brawl Stars, ovo je hakovani, ja imam u tome, na svom akauntu drugom, da imam Crowa, ja bi bio sretan, bukvalno, znači bio bi, vidite kako brutalan, brat, skače vatri. Tako da, kao što vidite, Colt beži od nas, ali neće daleko, znači ne može daleko da beži, zato što daleko nema de, znači obom. Znači, neko ga je oštetio, dobro, koji će sada umre od mene. Ja sam zezan, recimo, pa se ovo. Zezan se, on je imao ulti, nije imao okno. Ovaj znam da se tu kempa i rupne. Sad ću ja da ubijem ljudi, ubit ću sada, dajem majka. Don mene ne skine na glupost, a ne može mi skinit, brate, to su botovi, ono. Botovi, čobani. Bam, pa isto. Brate, Crow je meni najjači, po meni za Legendary. Može mi Leon proći Spike, ali Crow kad skoči, brate, dominira sve igračko. Znači, pogledajte ovo, dominiramo. Dominiramo, bukvalno. 9 minuta, znači 10 minuta i to je to. Dolazak klipa početnog, znači ovo je samo prva epizoda hakovanog Clash Royale-a. Kako ono, Brawl Stars, jebem ti Clash Royale više, kako ono, Brawl Stars, kako ono, Brawl Stars, najjači. Idemo još jedan game i to je to, to će to biti roga videa. Inače vidjeli ste da sam počeo sa Leonom video, tako da, ono, ko hoće hakovani može da ga skine. Tako da, ono, možete svi da skinete hakovani. Jako je lako da se skine, tako da ono, bukvalno svi možete da skinete, da igrate. Dobro.
kod moga brata će biti epizoda kako da skinete hakovani Brawl Stars, tako da očekujte to na brzi kanalu. Tako da ono, očekujte još malo njegov video. Ja ću sad ovo da snimim i da izbacim i to je to ono. To će biti klip hakovanog Brawl Stars. Tu imam baš puno igrača, mislim da ste svi pogledali ovaj video zato što svi volite Brawl Stars. Bum! Reši. Evo Nita pita. Nita pita, gdje si Nita pita. Ovdje imamo Golta koji omašio ceo ulti na meni. Znači da će sad nastrada. Rip. Uvodim Golt koji je nastradao. Golta, ja brate svaki put ubijem sa krovom. Ne znam kako, ali ga ubijem svaki put. Svaki put ga izdominiram. To je to. Inače, izvinite što pričam svaki put po ulici, ono. Ma, normalno će klikati kad je 100 botovi. Znamo, pizda. Zvijete to. Ne, umreći je sam, brat. Te si krenu bolu. Znači, imamo ljudi 12. Imamo 12, a... Prije sam znao da imam po 18, 15, tako da, ono... Ja sam nekad po 20, a... Vičeo sam imao 18.